Velika tuga u domu Cece Ražnatović. Pevačica strašne vesti čula tik pred koncert, a slomljena je poručila: otišao si na bolje mesto. Svetlana Ceca Ražnatović oglasila se putem svog naloga na društvenoj mreži Instagram. Ovoga puta za njeno oglašavanje nije bio ni malo lep povod. Naime, Ceca je objavila sliku svog prijatelja koji je, nažalost, prerano preminuo. Otišao si na neko lepše mesto, ali ćeš nam večno nedostajati, napisala je Ceca, pa zatim dodala: neće vreme popuniti tu prazninu, samo ćemo morati da naučimo da živimo sa njom, dodala je Ceca u opis fotografije i postavila srce. Kako saznajemo, Ceca je vest o iznenadnoj smrti dugogodišnjeg porodičnog prijatelja primila pred početak nastupa na Jahorini, gde je noćas pevala. Ona je ovu vest teško podnela, ali je kao pravi profesionalac smogla snage da izađe na binu i da održi koncert, a da publika ništa ne primeti. Ceca je na Jahorini malo obnovila i repertoar, pa je pevala i neke svoje pesme koju njena publika dugo nije imala prilike da čuje uživo. Inače, uz objavu o pokojnom prijatelju, Ceca je pustila svoju novu pesmu Za kraj, koju je otpevala za potrebe filma Nedelja, koji je urađen po motivima iz života J.R. Madanovskog. Balada je već usvojila publiku, a potpisuje Futa i njegova pokojna supruga Marina Tucaković.